stolu pršće u grlo. Malo, ali slatko. Da vidimo šta je to. Ne, to ćemo kad izađemo. Biće još bolji prste na mojoj ruci, ja u to ne sumnjam. A ključevi od Škode će biti na kraju ovog serijala, ne brinite. Ako treba vozati, ceo Miljan može da se prijavi još dodati posao komandos u Škodu da voziš. Vozim ja bolestnike, inače. Bulgari parfem. Koji? Bulgari! Ovo je dobro, iskreno, iskreno ne znam od koga je parfem, ali jedno je sigurno, a to je da je unikatan u ovoj kući, da je specifičan za mene jer ja sam kraljica Balkana. Hvala. Voliš parfem? Pa iskreno ne volim parfeme, toliko smatram da je parfem najbolji sam. Sapun i okupati se, a onda zatim naneti parfem, ali u svakom slučaju izuzetno lep pogo, mada ko me ne miriše, ko nema dušu, ne izlazi iz njega ta dobrota, duhovitost, pozitivnost. Mislim da je od Dise iskreno. Od koga drugo? Treba pitati od koga. Mislim da je od Dise, da. Disa. Nije Dis, nego Disa. Od gospođe Disa. Gospođe Disa. Dobro. Hvala za gospođu Disu. Eto, hvala puno. Učesnicima, idemo dalje. Presred.